Vi gledate Sat 2, 3063452, telefon za uključenja. Sada nastavljam razgovor sa svojim gošćama, ali kroz jednu priču o hrani i piću, tačnije o hrani i vinu. Razgovarat ću sa Jelenom Savić, dobar dan i dobrodošla, iz Color Press grupe, koja će nam najaviti jednu konferenciju koja se zove Food Talk, je li tako? Yes. O čemu je reč? Reč je o konferenciji Food Talk koja se događa po drugi put 5. septembra na Salašu 137 na Čeneju nedaleko od Novog Sada. Konferencija Food Talk je prilika gde ćemo pričati na temu hrane i vina, odnosno hedonizma. Sa svojim gostima koji će učestvovati u panelu, sa svojim gostima koje interesuje da čuju nešto novo na ovu temu i na kraju ćemo uživati u dobrom provodu. To sam sigura, to je neizostavno kada se ovakve konferencije u pitanju, kada je i Color Press grupa u pitanju, jer vi često organizujete ovakve slične konferencije. Koje će se sve teme obrađivati? Obradit ćemo razne teme, prvo na što se tiče hrane, od svaku temu koju budemo obrađivali, posetioci će moći da i degustiraju ono o čemu ćemo pričati. To je najlepši deo, čini mi se. Dobro. Takođe, i kada budemo pričali o piću, odnosno o vinu, i tu će postati moment degustacije. Smatramo da hrana i vino ne idu jedno bez drugog, tako da će i tu naši posetioci imati priliku da okuse. Da, svakako. Evo, nastavit ćemo razgovor. Imamo jednu gledateljku na vezi. Dobar dan. Rada Išida. E, dobar dan, Rada, izvolite. Pa evo, htjela bih nešto da kažem u vezi sa tekstovima, pesama koje piše poštovana Marina Tucaković. Zaista njeno ime izgovaram sa velikim poštovanjem, ali ovakvi tekstovi ne bi trebalo više da se pojavljuju. Otpevala Ivana Šašić i sa ponosom rekla da je to tekst Marina Tucakovića. Ne znam zbog čega još uvek gospođa Tucaković piše sada zapravo takve pesme bez... Rado, gospođo Rado, to je vaše mišljenje. Hvala vam što ste ga izneli ovde kod nas, ali naravno to ne možemo uzeti kao jedan opšti stav. Ivana normalno prati svoj ukus. Hvala vam što ste se javili. Evo, nastavljamo sa razgovorom kada je Food Talk u pitanju. Dosta se govori o GMO hrani, odnosno genetski modifikovanim organizmima. Hoće li to biti možda jedna tema? To će upravo biti tema našeg prvog panela koji otvara konferenciju. Panel nosi naziv Ono si što jedeš. Detalje ostavljam našim učesnicima u panelu da gosti od njih čuju. Mislimo da je to dobar početak ovakve konferencije i nadam se da će svi zainteresovani čuti nešto novo i moći da prodiskutuju na tu temu. Da. Je li vas ne vodite računa o tome što je? Pa ja, ko ću ja pravati? Ja umereno, mislim, trudim se da se stvarno zdravo hranim i već dugo sam vegetarijanac, tako da i kod svojih roditelja mama svoju trudi da je to neka zdrava hrana i zdrav ručak u pitanju, ali nekada sebi, naravno, pružite to zadovoljstvo da jedete nešto što možda nije toliko zdravo, ali naravno ne često. Da. Otkud uopšte odluka? Kad ti donela odluku da postaneš vegetarijan? Pa nakon dečije pesme Eurovizije, gde je u Rotterdamu hrana bila meni onako grozna za moj ukus i ja sam tako imala veliki problem, nisam znala šta da jedem tamo. I odjedno, ona kad sam se vratila, rekla sam, mami, ja više neću jesti meso, a ona je znala da ja uvek biram nešto čisto, nešto specijalno, i ona je rekla, ha, vidjet ćemo ko će jesti meso. I stvarno je bilo tako, kada su primetili da prosto to meni odgovara, da imam snage i za trening, i za učenje, i za sve ostalo, da je to to. Da je to to. Je bi se ti nekad odlučila na ishranu bez mesa, bez jaja? Pa ja generalno mogu bez mesa. Bez mesa mogu, volim ribu, volim jako povrće, majka sam. I znam šta je dobro za moje dete, ali zaista ne mogu ja da silim dete da jede nešto što ne voli, ili pustila sam da sami izaberu i
Uvijek je tako od čega najbolji, sito, od toga ide belo. Mislim, zaista, to mi je medijator rekao i ja se toga držim. Ali čini mi se da, verovatno će se Jelena složiti, pošto ona ovaj dosta o tome zna, da je najbolje pratimo svoj organizam, tako? Tako je, pogotovo neki ovaj, novi savjet i tendencije iskrenice ide ka tome da, da, treba se hraniti zdravo, ali prosto mislim da je umerenost ovaj, najbolji recept kao i samo u životu, da, pa tako i u hrani. Sigurno. Vi ćete imati prezentaciju na temu Jamie's World, koju će održati Paul Dring, izvršni urednik Jamie magazina iz Londona. To znači da Cola Press grupa možda se najavljuje neku širu sradnju sa Valentinom? Da, mi ćemo imati tu čast da ugostimo uredništvo Jamie magazina. Imaće oni priliku da sebe ispromovišu i sam magazin, a Color Press grupa počinje da izdaje od septembra, odnosno od oktobra časopis Jamie za tržište Srbije i Hrvatske, tako da ćemo imati konačnu priliku da zavirimo recepte jednog od najpoznatijeg kuvara na svetu. Da. Evo imamo opet telefonsko uključenje, da čujemo ko je sada sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje mi je iz Novog Sada. Htjela sam prvo da pohvalim vas kao voditeljku. Hvala. Po meni najlepšu ženu Srbije. Hvala. I vaše prelepe gošće divno pevaju i htjela bih da poručim Neveni, koja još nije udata, da dođe na trg i da kaže ja sam devojka za udaju, da bi bio mali trg koliko bi momaka došlo. Znači Nevena pametna duša. Zahvaljujem se i prijatno. Hvala, hvala. Nevena, vidiš ti ovo, šta ti preporučuje ova jedna starija dama? Da dođeš na trg i pokažeš prstom. Mislim, ja ne vjerujem da bi ti to svakako radila, to je figurativno, ali vjerujem da imaš udvarače. A kad dođe vreme za to, onda se to vrati. Da, da, dođeš u vikend. Pa imam, naravno, naravno, kao svi, ali eto, hvala gospođi na, mislim, na kompliment. Da, da, sve, sve, da, svakako. Evo, Jelena, prošle godine na održanoj konferenciji, također Foodstock, ste spojili dve zaista legende, Olivera Mlakara i Stevu Karapanđu, pa onda Đorđe Balašević i Vladimira Pišta. Da li ove godine planirate da nas pozitivno iznenadite? Naravno da planiramo. Ja sada neću otkrivati i odnosno navoditi sva imena. Izdvojit ću samo jednu damu, s obzirom da smo i ovdje sve dame, a to je Jolanta koja nam dolazi iz Bugarske. Ona je poznata kao Joli, odnosno zvezda kanala 24 Kitchen i ona će doći kuvati i svi prisutni će imati priliku da probaju njene specijalitete. Znači 5. septembar, samo što sam 37, rezervisan za sve nas, dobro, ajde, razgovarat ćemo i o ženama u vinskoj industriji, ja mislim da je to posebno zanimljiva tema, samo ćemo napraviti jednu malu pauzu. Evo, gledali smo spot sa pesmom Divlje zveri. Ivana, vidim ponosno si na spot. Yes. Super je, zaista i ti imaš poznatu ličnost u spotu. Ja sam prvo ponosna na pesmu, zato što je zaista dobra pesma, kvalitetna i spot koji je Dejan Milićević odradio onako svetski. Moj dragi drug Ratko Nikolić, rukometaš, jedan od najboljih rukometaša koje Srbija ima, je gostovao i zovem ga Divlja zverka. Da. Ulepšao mi je spot, ja sam ponosna. Uživali smo zaista. Jelena, ovo pomenuli smo da ćemo pričati o ženama u vinskoj industriji. Ima li mesta ženama kada je reč o vinu? Naravno da ima. To je upravo i tema jednog od panela na konferenciji Putok 2014, odnosno poslednjeg panela. U panelu će učestvovati samo dame i upravo će pričati na tu temu koliko je jednoj ženi danas generalno u svetu biznisa lako da bude realno egal sa muškarcem, a pogotovo kada pričamo o vinu koje jeste alkohol i jeste nešto što se po defaultu svrstava u muška piće, mušku stvar i muške priče. Tako da će biti jako interesantno, to su dame koje su u
svetu proizvodnje vina, znači učestvuju u proizvodnji vina svaka za svoju vinariju i imaju svašta interesantno da kažu. Da. Šta je to? Jel vi pijete vino vazbe? Da, belo. Ja. Koje ti imena više voliš? Više belo, kažem da je crno loše za glasne žice, to sam jednom čula. Stvarno je loše toga predeža, šalim se naravno, ja sam čula to, ali volim i belo i crno uz dobar ručak, zašto ne često, ali volim ponekad. Da, evo imamo ponovo gledateljku iz Šapca, da čujemo o kome reći. Dobar dan. Ja vas puno pozdravljam, sam studija, posebno Ivanu Šapcić i njezina dva mala sina koja puno, puno voli. Jao, to je moja baba Mila. Hvala lijepo. E, lepo, hvala. Poznajte gospođu, jel? Njena snaha kuva moju djecu 6 godina već. Znači, neko ko je u mojoj kući 6 godina. Da. Jel ti Sara Jovanović pričala Nevena kad je bila kod mene gošća u emisiji da je se javila bak? Nije. Da, potpuno sam bila šokirana i iznenađena. To je bilo baš jedno lepo iznenađenje. Eto, dešava se i to. Uživo emisija, da se javi i neki rod. Prekinula me gospođa, samo sam htjela da pitam, šta vam je važno kad pijete vino? Da ono bude, kako kažem, kvalitetno ili da se samo vama svidi neki miris? Često, sada su, čini mi se, popularna, ako to može tako da se kaže, vina koja su mirisna, koja mirišu na cveće, na neki prosto parfem. Ili vam je važno da bude jako, da bude oporo? Ja volim kvalitetno suvo vino, belo. Znači, volim da je kvalitetno i zaista uživam u vinu i... I ne kažem, sad sam se malo začudila kada si rekla vino je muška stvar, a šta je rakija? Onda je to, ipak žene više piju vino. Mislim da ženama negde više i pripada vino, s obzirom da vino je elegantno piće, a mi smo elegantna bića. Ili će oni da piju vino, a mi ćemo rakiju. Ali generalno kada pričamo o alkoholu koji treba da se veže za žene, tada već onako dolazi malo čudnije gledaju, ali tu ima jedna interesantna stvar, a to je da mi je pripremajući panel jedna od učesnica rekla da kada pričamo o kredibilitetu žene u vinskom svetu, onda tu ipak prednjače muškarci i iako smo mi rođene da budemo super testeri, to i jeste jedan naziv u svijetu sommelijera gde se testira vino i ocenjuje. Mi smo rođene sa boljim receptorima da istestiramo vino. Jeste. Ali da kažem da nam se u tom vinskom svijetu i dalje manje veruje nego muškim sommelijerima, ali tu smo da dokažemo suprotno. Da, svakako. Evo, pošto smo došli skoro do kraja emisije, mada je meni već protrčalo vreme, ne znam vama, ja sam htela evo i vama kao i mojim prethodnim gostima da podelim bingo listiće, dakle Državna lutrija Srbije je prijatelj naše emisije i daću vam sada popunjene listiće da okušate svoju sreću. Evo, hvala lijepo. Evo, izvolite. Hvala. Evo, izvolim, Jelena. Hvala. Dakle, uživo na programu televizije Pink možete da pogledate, pa ste bile sreće ruke, tačno da sam vam ja donela sreću. Ako bude, idemo svi na Havaje. Obećala si, pazim da si rekla. Ako bude. Da, jel igrate igre na sreću inače? Ja ne. Ne. Ja sam jednom davno igrala, mislim, loto ili tako nešto, bilo je više neko onako šala u društvu i uspela sam da ne pogodim ništa, a onda su mi objasnili da je to recimo neverovatnije nego loto. Znači, nemamo sreću ruku, a možda večeras hoćemo, dakle u 19 časova, 5. septembar. Jeste, ja bih samo kao, eto još na kraju, ostavili smo najbolje za kraj kao uvek, da kažem da će konferenciju zatvoriti svojim koncertom veliki gospodin Zvonko Bogdan sa svojim saborašima. Lepo. Hvala na ovom divnom danu provedenom sa mnom u emisiji Sad 2. Hvala za sve gledalce. Hvala.